Sve prijatelje kanala, ovako nešto nisam video u svojoj vođačkoj karijeri, bar jedno, hajde kažem 7-8 godina nazad. Ovako nevreme, ovako kišu koja me prati već jedno, ajde mogu reći jedno 30-40 km, možda i više. I ovi mangupi, vidite što voze ispred, oni su svi po gasu bili. I sad, međutim, je druga situacija. To je to. Kao što vidite. Vidimo tamo svetla, sad ćemo ih stići. Znači, dragi prijatelji, Bog se naljutio na naš narod, nešto hoće da nam kaže. A mi to ne vidimo jer grešimo, stalno idemo iz greha u greh. Sve gore i gore, sve smo pod većim pritiscima i ucenama. Ovo je samo delić onoga što Gospod može da nam uradi i šta nam se sprema. Zato, braćo i sestre, pamet u glavu, vratimo se Bogu. Vratimo se srpstvu, vratimo se pravoslavlju, Svetom Savi, Svetom Vladiki Nikolaju, Ava Justinu, Svetom Vasiliju Stroškom, Svetoj Petki, našem blaženom počušćem patrijarhu Pavlu, mnogim našim svetiteljima, znanim i neznanim. I pojavit će se sunce, ali do toga će biti ovako. Vreme i još gore i svakakve čuda i jadi će da se dešave. Toliko od mene u ovom mom klipu, pa se vidimo, ako Bog da, i čujemo uskoro. Evo, ovo je posustao, nije mogao dalje, a kako i da može, daj Bože da se Srbi slože, obože i umnože. Amin. Bože daj.